vas poštujem pre svega kao profesionalca, novinara, a posle tog našeg prvog druženja u Pirotu smatra vas i za prijatelj. Provereni prijatelji, bio si na moru, odmorio se, imao si sa ljudima iz Radničkog na Najsu sastanak, ostalo je to da se još neki detalji preciziraju i sada je sve ok, juče je objavljena informacija. Kako se osjećaš kao novi stari trener Radničkog? Pa jeste, našli smo se, razgovarali, pričali o ambicijama kluba, o nekim mojim razmišljenjima. Ja sam imao još nekih varijanti za klubove iz višeg ranga, ali posle razgovora sa rukovodiocima Radničkog, koji su izrazili želju i ambiciju da ove godine Radnički proba da bude konkurentan i da verovatno zajedno sa Dubočicom i Timokom, koji su najveći pretendenti za vrh u ovom rangu, i Radnički bude tu konkurentan klub koji će da se bori sa njima ravnopravno za najvišu poziciju. Tako da ambicije kluba su me opredelile pre svega za povratak u Pirot i sama želja da ponovo dođem u Pirot, s obzirom da sam proveo jedno lepo vreme u Radničkom i zaista mi je ostao lepom sećanju i klub i ljudi i grad. Ono što je dobro, a to je da ti i Marko ste prvo dobri prijatelji, drugo tu ste po godinama, treće jedna ste, da tako kažem, fudbalska škola, na isti način razmišljate. Marko ti je ovde ostavio nekoliko veoma talentovanih fudbalera, tu su i oni stariji, tvoj način razmišljanja o fudbalu je skoro isti kao Markov, tako da verujemo u kontinuitet. Jeste, Marko je odradio odličan posao u Radničkom, imao je onako turbulentnu tu sezonu, čuli smo se redovno, pratili i u vezi kluba i u vezi nekih igrača i razmišljanja, i mi smo sad zaista drugari od djetinjstva. Drago mi je da je posle stabilizovala se situacija u prolećnom delu i da je Radnički opet napravio neke rezultate koji zadovoljavaju klub. A sama činjenica da su se afirmisali ti mladi igrači koji su vjerojatno budućnost Radničkog je najbolja stvar koja se desila u prethodnom periodu. Ja se nadam da ćemo tako i da nastavimo, da pored nekih rezultata koji su nam uvek u nekom prvom planu, da promovišemo što više igrače iz omladinske škole Radničkog i samog okruženja. Atmosfera u jesenjem delu prvenstva i u klubu i na terenu bila je onako, ajde da ne kažem loša, ali nije dala rezultat. S proleća je sve bilo drugačije, i što se tiče kluba, i obaveza, i organizacije rada. Marko je doterao tim i Radnički je na proleće, da tako kažem, bio prvak, ali mu je jesen smetala. Pa dobro, što kažu, trka se vodi maratonska, ne na 100 metara, tako da uvijek se na kraju sve sabira i podlači. Dobro je što je Radnički se stabilizovao, kažem još jednom, i što je onako jedna dobra grupa igrača ostala i dalje. I ja sam u razgovoru sa čelnicima kluba video da nameravaju da gro tih igrača ostave. Tu je onako jednu dobru većinu igrača sam ja trenirao kad sam bio tu, to su onako već, mogu da kažem slobodno, i neke legende Radničkog koji već dugo godina tu igraju, da ih sad ne nabrajam, znamo svi ko su, ali kažem, taj neki dobar miks tih starijih i mlađih igrača i nadam se uz neka pojačanja koje već u ovom periodu tražimo, da ćemo zaista biti onako pravi, stabilni i nastaviti nekim putem kojim je Radnički u prethodnom periodu zajedno sa Markom išao. Verujem da si razgovarao sa Markom, ljudi iz Radničkog su ti također rekli šta u ovom trenutku Radnički čime raspolaže, i nadam se da ćete krenuti ti u Beogradu, oni ovde, da tragate za nekoliko igrača koliko će biti potrebno da Radnički ispuni i tvoja i naša očekivanja da se borimo za prvo mesto i da nas vratiš u prvu ligu. Pa ja sam već obavio onako dosta nekih razgovora ovih prethodnih dana sa nekim potencijalnim povećanjima našim, sve je to onako još daleko od neke realizacije. Znate i sami, kad krene prelazni rok, da svi igrači imaju prevashodno neke ambicije vezane za inostranstvo,
pa onda ovaj dalje što se tiče Super lige, prve lige i tako dalje. Sad je sve pitanje koliko je realno i kakve su naše mogućnosti da ih dovedemo u Radnički, jer kaže uvijek je prioritet svim tim igračima gore Beograd i ovaj tamo centralni deo Srbije nego jug. Ali eto, mi uvek u nekim pregovorima krenemo od toga da je Radnički veliki klub, zdrava sredina, da će imati pravi razvoj, pravi odnos, normalnu jednu ovaj, komunikaciju, poštovanje tih igrača, njihovog razvojnog puta. E sad, ko to prepozna, ovaj, je dobrodošlo što kažu i ja moram da vam kažem da je nažalost sve manje takvih igrača, da bi radije otišli ovaj, za neku manju sumu u Beograd nego što bi došli ovamo u Pirot. Ali šta da radimo, borimo se s tim i ja se nadam, kažem opet da ćemo uspjeti na tim nekim pozicijama za koje smo procenili da su deficitarne. Kakav je plan kad dolaziš u Pirot, kad počinju pripreme? Pripreme počinju 11. jula, ovaj, tu smo u Pirotu, ćemo raditi, 5 nedelja imamo pred sobom, što mislim da je sasvim dovoljno, zakazane su već i neke utakmice, tačnije sve utakmice tih pet koje smo planirali u tom periodu do početka sezone. Tako da ovaj, svi su protivnici i iz našeg ranga, onako svi iz vrha. Tako da, kažem, nadam se da ćemo se dobro spremiti i pojačati i biti pravi u prvenstvu. Saradnici ostaju isti koje Marko imao ili ćeš nešto dodavati? Pa da, ostaju isti. Ovaj, s obzirom da kažem takav je neki stav kluba da ispoštuju te ljude koji su već tu. Teško je tu sad nekog i dovesti sa strane opet ovaj, od saradnika, ali ovaj, ljudi koji tu rade i Marko Mančić koji je počeo da se bavi tim poslom, moj bivši igrač što kaže koga sam tu trenirao, kapiten, ovaj, čuo sam zaista od Marka i od svih tu ljudi u klubu da je posvećen, da hoće da radi. Uz Đunića koji je trener golmana, ovaj, nadam se da ćemo napraviti jednu pravu priču i da ćemo nastaviti ovaj, onako kako je do sad bilo. Lazo, da Marku Vidojeviću poželimo dobre igre njegovog Leotara, da tebi poželimo dobre igre Radničkog i da se ponovo radujemo kao nekad. Srećan ti put, srećan povratak u Pirot, pa ćemo se vidjeti, Bože zdravlje 10. Važi, hvala na lepim željama i pozdrav za vas i sve vaše pratioce na portalu i na radiju.